stara ljubavi. Jedan je život malo da zaboravim. Kažu da ljubav snagu daje, mene je ubila. Još te u svakom vjetru tražim, gde si se izgubila. Kapi sa krovova, stara nostalgija. Moja ti luka bila tjesna, kad si isplovila. Kažu da ljubav snagu daje, mene je ubila. Još te u svakom vjetru tražim, gde si se izgubila. Moj brod sada plovi, gde je kosa njena. Nina, samo ti ga možeš spasiti od stena. Molitva za jednu zvezdu iz daljina, da se meni vratiš, Nina. Želim ti zabavan dan, najuzbudljiviji san. Nikada ne budeš sam, druge da šetaš, meni da smetaš. Želim ti uspeh i moć, najluđu provod kroz noć. Ceo svet neka je tvoj, druge da imaš, naravno mene da nemaš. Ne, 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 mladići moj, problem je tvoj, što si mi tako sladak. Mladići moj, problem je tvoj, tako si meki gladak. Mladići moj, problem je tvoj, luduju sve za tobom. Mladići moj, problem je tvoj, moram ti reći zbogom, zbogom, zbogom. Jelena Miletić i Nikola Sretenović, moji gosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Dobro. Dobro. Kako ko? Poprilično. Uvek može bolje. Naravno. I raspoloženje, i pesma, i muzika. Naravno. Zvezde Pinka, jeste popularni, ali dajete autograme? Pa i ne baš autograme, ali... Ne? Nije dotle došlo. Malo pre smo pogledali, Jelena, pesma koju si pevala, čekala sam, pesma koja je izuzetno dobra, tada se nisi ni rodila, nisi bila ni u planu. Kako si odabrala tu pesmu? Jako je lepa i lepo si je otpevala. Pa eto, recimo da volim rock and roll i eto, šta znam, slučajno u stvari sam izabrala tu pesmu i onako leže mi, ja mislim, eto. Upravo si. Tvoje iskustva kada staneš tamo i kada iziđeš na scenu, vidjeli smo, bila si raspoložena, vedra, je li bilo malo? Je li bude malo treme? Bilo je treme, naravno da je bilo treme, ali nekako sam se potrudila da pre nastupa što više treme, kako da kažem, eliminišem i da dam eto najbolje od sebe. I Ivanova korita, tako? Da, te si pevala. Da. Nikola? Pošto se tiče mene, ako je isto pitanje... Tako je. Ne znam, Sunce ljubavi, izabrao sam tu pesmu zato što volim Jay-a, jednostavno volim njegove pesme i to mi je možda jedna od omiljenih pesama njegovih. Pevao sam Lexington band Donesi, jesu isto jako dobar band i sviđa mi se njihove pesme uopšteno. Trema? Trema, pa prilično isto kao i kod svih, jedno, bili smo i umorni, tako da bile, kako je bilo, dobro je prošlo, jednostavno ono, super smo. Žiri vas je podržao i jedno i drugo. Tako je. Primedbi, posle snimanja, jeste imali prilike da se upoznate sa Cecom Harrisom, naravno, Miroslavom? Naravno. Što se tiče primedbi, to je ono što je bilo u emisiji kada su davali komentare, tako da ono ništa posle nije bilo specijalno priča neka. Nekako Harris je i Miroslav su tako malo neodlučni, i Bora i Ceca i Marina, mada i Marina ima nekad. Pa ja sam se najviše primedbu. plašio Miroslavi. Ne znam zašto, možda zato što je po meni bio najstrožiji do sada u ove dve emisije kada su bile pre nas, koje su bile, tako da ne znam,
neko mi je ono bilo od njega najveća, kako da kažem, frka, ali ništa da... Nije ništa rekao Miroslav? Pa nije ništa ono specijalno, ono, samo su podigli tastere, iskomentarisao je Haris, Ceca i tako. Uglavnom, rekli su da imam tu neku harizmu koju šaljem, jednostavno tu pozitivnu energiju koju šaljem publici i ljudima na kraju malih ekrana, to je tako. Imaš li je? Pa ja mislim da je. Dobro. Mislim da je. Jelena, kada si ti u pitanju u žiri? A ja sam specijalno oduševljena Cecom, baš je opuštena. Ove, naravno, ostali članovi žirija mi se dopadaju, ali najviše mi se dopadaju oni koji su glasali za mene. Tako da, zadovoljna sam komentarima. Bora Čorbe me isto oduševio. Njemu se baš dopalo izvođenje moje pesme, on je onako posebno naglasio. Začekala sam. I tako da sve jedno, u svakom slučaju to je jedno veliko, lepo iskustvo, imam i par novih prijatelja. Preporučujemo gledalcima koji su zainteresovani, koji misle da je to. Znaju da pevaju, da dođu. Da je to jedno lepo iskustvo. Pa da. Pa najviše u sećanju će ostati, imali smo dosta smo prijatelja upoznali do sada. Mi smo se upoznali tu i od tad radimo zajedno i ono, pokušavamo da stvorimo neki bend, da probamo da radimo. Tako da, ono, vidjet ćemo. Uglavnom, rodilo se neko prijateljstvo, ono, baš između ljudi. Da. Što se dešava posle? Što se sada trenutno dešava? Hoćete se opet pojaviti? Pa, postojite neke, mi nismo prošli, znači, u drugo kolo, ali postojite neke, ta neka varijanta da će, mislim, sigurno će biti taj baraž, tu se poziva 20 ljudi, od 20 grupa koliko je ljudi ispalo, znači od 200 prolazi 20 u taj baraž, tako da, mi se nadamo pa ako bude bilo, tako da ona, velika konkurencija, tako da... Da. I se nadate da ćete možda biti pozvani? Pa, ja se mislim, nadam. Uvijek postoji nada, tako da ona zadnja umire, tako da... Znači, dosta se kolega upoznali, da. Dosta mladih ljudi, kakva su njihova iskustva? Neki se prvi put, jeste se i pre toga bavili? Pevanjem? Ja se nisam bavila pre toga pevanjem. Znači, to je bio prvi javni nastup kada prvi, si... Prvi, da, najjavniji mogući, prvi i najveći mogući pa, nastup. Dobro si bila. Mislim, barem pa, nam ovako vizualno. Da, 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 pa eto, sakrila sam tremu najviše što sam mogla i ovaj... A kako to si uradila? Pa, kako lepo, se to sakriva treba? Rekla sam, Jelena, sad ili nikad. Sad ili nikad. Nema stajanja, krenula si i to je to. Nikola? Pa ne znam, meni, ja ću iskreno budem, ja nisam uspio sakriti tremu, koje mene se trema videla, da su i rekli da su videla trema. Ja imam 17 godina, tako da ono, smatram da je to normalno. I kod čovjeka koji je mnogo stariji od mene, ali ne znam. Dobro, oni imaju to u vidu, pa se zato pevaju dve pesme. Pretpostavljam da je to zato. Ako prva možda malo ne prođe, ali trema je prisutna dok god si tamo. Tako meni da. Možda jedina greška što komentarišu između pesama, jer ono, malo i veći strah jednostavno je kad iskomentarišu možda i negativno posle prve pesme i onda... Treba nastaviti dalje treba pevati. Nastaviti dalje, ili kad se podignu pa se spuste, to je najteže. Ja sam se toga najviše plašio. Da se neko ne spusti, hvala Bogu, nije se niko spustio, tako da to je bilo meni onako najteže. A što se tiče iskustva ovako, stvarno je bilo, stvarno onako nezaboravno, jednostavno meni isto bio prvi nastup. Pevao si pre toga ili ne? Ne, nisi. Znamo da su dosta ljudi, bilo je tamo starije, neki ljudi su tamo imali godine staža, koliko sam ja imao... Godina. Godina uopšte života, tako da to je meni jednostavno i ponosan sam na sebe, prvenstveno zato što imam toliko godina, izašao sam pred toliko ljudi da pevam toliko pred tih 5 ljudi koji su stvarno ono sad imaju najbolji kredibilitet možda sad u državi, tako da, eto. Jesu vas nešto posavjetovali, rekli? Pa da, da radimo na sebi, da vežbamo, da nije kraj, tako da, to je to otprilike. Što ste i prihvatili? Naravno, pa svaka kritika je ono. Što i savjetujete svima onima koji žele da probaju? Da dođu. Nije lako. Ali nije lako stati tamo pred scenu, a pogotovo i publika je tu. Prvo, nije lako ući u takmičenje uopšte, jer to je od juna meseca je počela ta audicija, pa je bilo te neke dve audicije koje su, na koje se išlo. Tako da, to je sve u Šimanovcima ili ne, gde? Ne, sve su, bile su u na Dedinju, tako je, dobra. U Pinku. Pa su posle toga, kad su nam javili, smo prošli, to onda se snimalo u Šimanovcima. Tako u Šimanovcima, dobro. Bilo je onako... U filmskom gradu. Ogromno je, tamo svašta ima. Hoćemo da čujemo taj drugi blok. Šta ćete nam još pevati? Pa mi smo mislili da pevamo Crni ples. Dobro, ajte. Šta ste mislili, to i pevajte. Baci pogled, baby,
preko ramena, stani ili kreni, nemaš vremena, navijam za tebe, tvoju igru igram ja. Samo reci sebi, mogu, moram, ne misli da gubiš, imaš sve, neka igra krene, pusti sve i idi sam. Param pam pam, igraj crni ples, igraj protiv vremena. Param pam pam, samo crni ples, tvoju igru igram ja. Igraj crni ples, igraj protiv vremena. Param pam pam, da da, samo crni ples, tvoju igru igram ja. Da da. Neću biti nikada. Nisi kriva, nisam kriv, ovih dana jedva živ, ipak ništa ti ne govorim. Al' okrećem se sad, sve se vraća unazad, a ja dobro znam gde smo bili mi. Ja lucam ako dozvolim da vreme gubim dok si s njim. Zato ovih dana neću biti tu. Čekaj malo, bit ću dobro ja, jer ti si me naučila da se snalazim u međuvremenu. Sipaj mi sve sem vode, pa nek mi pamet ode, i dobro bi mi došla neka nova, čak i loša, jer nema bolje žene od zaboravljene. Ja zato bit ću ovde opet celu noć do podne. Jel se nešto promenilo u vašim životima od kako ste se pojavili? Ja imam mnogo prijatelja na Fejsu. I poziv za gostovanje, intervju, jeste davali? Pa, što se tiče televizijskog, medija, ne, nismo imali ne znam jako... Eto, meni ste zanimljivi, ja sam vas. Pa... Ja sam vas pozvao. Nama je drago što ste nas pozvali. Sad sam ja pokrenuo, sad kad krenu pozivi. Nadam se. Nećete stići. Da kusnem u drvo. Da. Što se tiče, kako da kažem, svirki, toga ima više, zato što dosta... Počelo onako sitno s onim 18. rođendanima i tako to, ljudi i na Facebooku dosta ponuda. Svaka ponuda je dobrodošla, tako da ništa se u ovom trenutku, nemamo izbora da odbijamo, tako da... Znači, zarađujete? Pa, pristojno ide. Krenulo je? Pa pristojno ide, sad što zajedno, što ovako, ali... Sad će jedna pesma, pa možda. Vidjet ćemo. Sad što se sređujemo na to, nadamo se da će nas pozvati vamo, tako da... Ako ne... Evo, mi šaljemo apel da nas pozovu u baraž ovim putem. Dobro, ako vas ne pozovu, krećete putem dobrim. Šteta je da ne nastavite da se bavite muzikom kad ste toliko talentovani. Od kada sviraš gitaru, to nismo rekli? Pa, u školu za gitaru nisam išao, počeo sam sviram pre godinu dana, tako da... Nisi se pojavio sa gitarom na Pinku? Ne, zato što nisam znao da sme. Pokajao sam se zato što sam video da su mogli, neki došli. Slučajno su došli, jednostavno išli su pa... Ono, ja sam teo da ne nosim za džabe, ali ono, eto, ispostalo se da može. Šta volite da slušate kada je muzika u pitanju, zabavnu, narodnu? Su više to zabavnjaci? Više zabavnjaci, definitivno, što se mene tiče. Dobro, ali morate biti malo i univerzalni. Naravno, ja volim narodnu muziku. Starogradsku ili narodnu muziku, to je okay, Toma, to... Silvana, već ne, ko? Ne, to je okej, okay, skroz. Što se tiče toga, mislim, ja i ona pesme znamo, ali više preferamo da pevamo... Lično.
ono što nam smatramo da nam bolje leži. Da. Ali kad su tako neke želje i tako to, naravno da se zna da se otpeva, tako da ono, nije nikakav problem. Dobro, pravi ste profesionalci. Kada zatreba, da. Spremni ste. Pa, još. Znači, da pozovemo sve ako imaju neko slavlje, tačnije rođendan, svadba već ne, ali rođendan, žurka, tu ste. Tu smo naravno. Sad. Dobro. Lepo. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala. Nemojte da se obrazite kad postanete zvezde, kad vas ja pozovem pa da kažete ko, šta? Naravno. Setite se gde ste bili i kako ste počeli. Naravno. Pozdrav svim gledalicima. I dođite mi opet, tako je, hvala lepo što ste bili, dođite mi opet, snimite neku pesmu, zašto ne, da imate nešto iza sebe, pa neki spot, pa da lepo sve to krene. Sve imamo u planu. Neka vam se to i ostvari. Aha. Ja vam to od srca želim. A sada, sunce ljubavi. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala.